vi dogradite ovde, konačno ste dobili, da tako kažem, savremenu školu sa svim uslovima za rad. Da. Dugo radimo u školi, 16 godina radimo u ovoj školi i ovo je rezultat dugogodišnjeg našeg napora da popravimo uslove u ovoj školi i u školi u Gnjanu, u seoskoj školi, koja je bila lepa i pre toga, dosta sređena, dosta uloženo u njoj i ranije, ali ovo je nešto što je bilo malo većih razmera, nešto što je potpuno popravilo uslove deci, pogotovo što je u pitanju grejanje u školi, zatim digitalizacija škole i tako ostala savremena nastavna sredstva koje mi sad možemo da primenjamo u nastavi. Vidjela su deca zadovoljna? Deca su presrećna, naravno, sada im je lepo, toplo, čisto u ovoj školi i deca su naravno najzadovoljnije.